zahvalim ja svim gledalcima što su me pitali za brend Gangster i Starleta. Ljudi, interesujete se mnogo, sve to ide, mi ćemo vam slati koliko budemo imali, i evo ima i Ana, normalno. Jesam rekao da je limitirano, ali ćemo doštampati još zbog vašeg velikog interesovanja. A kada dobijete te deliće garderobe, usnimite ovu koreografiju, ajde da vas podsjetimo malo spota, da vam damo taj zadatak, da to malo naučite i onda kada dobijete dukse ili majice, snimite, pa ćemo i napraviti jedan spot od svega toga. Evo ovako to izgleda, može režija, pustite malo. Ana, da li ti znaš ovu koreografiju DJ? Stvarno? Naravno. Jel možeš da ustaneš? Ja kako sam obukla u majicu sama koreografija. Jel možeš ti da ustaneš da nam pokažeš? Da ustaneš sad da pokažem, sad su videli ljudi. Pa da vidimo kako ti izgleda. Oči ti, ajde. Da, ajmo oni, ajde, ajde vidi, molim. Ko bude najbolje odigrao, znam da mi je. Ja i Miloš ćemo da ocenjujemo. Ne, vi mi trebali. Samo ti njega. Ajde. Ana, a kad je trebalo da ja tvoju trenerku nosim, to je bilo okej. Okay. Sad da samo stavi ovde da ne okrenemo leđa dobro. Kameri. Dobro, samo mi trebi par puta. Evo, čak će i Miloš, ajde. Šta ima da zapamtim? Svi, ajde. Svi, pa šta fali? Ajde. Ajde. Šta treba raditi? Ajde, puno toko. Hop. Ne. Jedan, dva, tri, hop, hop, hop. I kaže... Hop. To. Jel tako? Tako je. Hop, hop, tri. Ovdje smo učili sad mora. Tri. Ovako. Ovako, ovako. Aha. Ja sam mislila vadiš pištolj. To si ti sto. Ja sam mislila. Da, teška. Da, teška. Nije baš. Kreativna. Kreativna je. Dobro, nije. To je Gromilić osmislio. Milan Gromilić. Hvala, Milane. Gromilić. E. Ko bi drugi? Miloše, zato što si pokazao interesovanje, veliko, evo za tebe jedan pravi, pošto ti tvoja gluma opravdava, to čekaj, otvorit ću, jedan pravi gangster duks za tebe. Pošto vidi, Relja u serijama igra tu nekog gangstera, ali više glumi. Ti ga baš izneseš, a Relja glumi. Pa dobro, naučit će. Evo, daću ti, ne moraš nositi serija, možeš ovako privatno i to. Privatno ću da... Privatno da budeš pravi gangster. Za po kući. I to, možeš i malo i za grad. Hvala ti, hvala ti. Hvala tebi, eto, pa da ga nosiš u zdravlju. Svi ostali čuli ste, snimite se kako džuskate, napravit ćemo jedan spot. I dobit ćete duks. Pa dobit ćete, ja ne mogu, samo ide preko amgshop.rs, ali dobro, objasnit ću vam.